Tomo, trenutak istine. Čeva, Kostrehatovića, čuveni Čeva. Ajde, pomoći da kada. Prijatno. Ovo je Čeva. Ovo je Čeva. Ako mogu da kažem, ovo jeste najbolji Čeva koji sam ja probao do sada. Bez šale. Tekstura, brate. Jedeš meso. Ne samo što jedeš meso. Taj, kako ja kažem, da li mast, što mi ovo kažem, kuka je onako sočna, razumeš? Ali kad progutaš, kao postane aroma. Postane aroma, sočna, zato kažem, ta kao mast. Brate, majko moja. Ljudi, ja ne moram ništa drugo da kažem. Ovo što sam trenutno probao, ovo je najbolji čevapsko meso koje sam probao ikada. Bukvalno ikada. Znači, ovo je broj jedan. Imali su prilike da jedemo i pazarske ćevape, sve živo. Sve smo probali. Ovo. Prošle godine smo bili isto, nismo bili u Frikatoviću, nažalost. Da, bili smo u druge Čvapđenici. Znate kako, iskreno mislim da je ovo ipak trebalo da bude prvo mesto na koje smo došli. Da. Je slažiš? Da. I meni je drago što smo imali priliku da opet dođemo i da probamo ovo i ne dime, brate, svaka ti čast.